bolje, ljudi, a recite mi, zar niste primetili kod nekih ljudi u vašem okruženju da žive iznad prihoda koje mogu da imaju? Jesam, i na predsjedništvu stranke sam o tome govorio. Je li to korupcija? Pa šta? Da, ali kakve su posljedice za njih? Osim što ste ih ukorili. Osim što sam ih ukorio, neki već nisu na funkcijama. Je li to protiv zakona? Pa, pa šta? Neće ni biti. Šta je s onima koji jesu? Oni koji jesu, neki će biti ranije, neki će biti nešto kasnije smenjeni, ali će svakako biti smenjeni. A naravno, bit će velikih promjena u SNS-u i na kongresu stranke. Vidjet ćemo kada ćemo moći da ga održimo, tako da je to drugo pitanje. Ali kad smo govorili o ekonomskoj stabilnosti, sad ću citirati ono što se pojavljuje u medijima. Kako je moguće da niste primetili da fali ili da nema 640 miliona u budžetu koje su... Ajte, nemojte 640 miliona, to je pretarano, mislim. To je... I nije 640 miliona, nego je to kroz 8 godina napisano 640 miliona, ali to je... Ja vam citiram ono što piše što dolazi do javnosti. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Pa dobro, to što piše, piše, nemojte se ljutiti i na tarabi svašta, pa se niko ne zaleće na tarabu. Dakle... Jel to krivično delo? Pa šta? Eto, pa šta nas će da uništi? Puste 640 miliona su velike pare, 640 miliona imaju neki drugi koji su se time pohvalili. 640 miliona su pretarani novci. Ali sad kad kažemo za, i za te druge, za, še, koje, za 600, koje spominjate... Ali samo da znate, tih 640 miliona i ti koji su pominjali, je to za 7-8 godina, a ne u godinu dana. To je kakvih 640 miliona, ogromna novost, to biste odmah videli. Ja vas pitam, izvinite, je Srbija toliko bogata da milion evra baca na ovakav način i na ovako, uz ovako jasne stvari koje se dešavaju? Je li zbog toga Vučića treba da bude sramota ili one koji su se na ovakav način ponašali? Da. Je li to protiv javnog interesa? Pa šta? Je li to korupcija? Pa šta? Je li to uništava Beograd? Pa šta? Je li to protiv zakona? Pa? Pa šta? To krivično delo? Pa šta? Eto, pa šta nas će da uništi?